Ima li nešto što želiš da radiš? Mogu da izaberem samo jednu? Možeš da izabereš samo jednu. Onda hajdemo. Kosmos se prostire daleko i zvezde ispunjavaju nebo. A ja nisam videla dovoljno. Uje! Ne brini se, u dobrim si rukama. Kupio sam cipele od tebe i sad ne mogu da hodam. Hoću nadoknadu, Ne možeš da odmah! hodaš pravo, ha? Dobre cipele su namenjene pristojnim ljudima. Zašto ne pitaš njih? Ima bezbroj znamenitosti u ovom univerzumu. Zašto odabrati ovu? Jer je ova ona koju cenim. Ali ona nije tvoja. Moja je. Idi.